Namočili je u vodu, rasturili je kuži dok se nabili vani, namočili u vodu i gotovo. Lijepo, lijepo. Kak je Luka veliki? Daj pokaži, kak si veliki? Veliki si, daj, ajde, daj da vidimo, kak je Luka veliki, dođi. Dođi, kak je Luka veliki? Kak je Luka veliki? Daj pokaži, stričeku, kak si veliki? Ajde pokaži, kak je Luka veliki? A kak se bojiš ti sad? Pa bar se ti ne bojiš, oče majku. Veliki. Au. Veliki, daj glavu. Daj glavicu. Da. Veliko, mama. Žeba moja, mama. Žeba moja, mama. Pun je cjevčica. Rastu mu pera. Kak je Luka veliki? Daj da vidimo, kak si veliki. Mua! Daj pusu. Mua! Ej! Daj pusu. Daj pusu. Joj, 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 joj. Maza moja, maza. Ovako ću te. Ovako ću te. Kuku. Kuku. Kamen tomu je zakon, ne? I onda nekog pronaći koji može iskršiti čak. Prvu kap kiše ono sjeti prije neka sam ja. Mala, ja. I diže se. Ajde, jedan, dva. Jedan, dva. Jedan, dva. Jedan, dva, jedan, dva. To ga sad, svaki put kad radi onaj. Kad ću jedan dan doći po Lijepci si, imam da filim. Vrti repko. Vrti repko. A tako imam. Ovo moje uzor, jedan frajer iz Vodica. Na kraju, bila je prvo u Kupiničkom kraljevcu. Kako bi ja nju ne ulazi? Kako bi ja nju... Ovako, ovako, čekaj. Pesa, onog pitbula, to je bil maza, prošle godine smo ga dali uspavat, do zadnjega, ne. Ali ovo je neponovljivo. Jel da? Kućanko mu na, to kućanko. Nije cjevčica čovječa. Tako sam ja uvijek, kad dođe, tak pitan, tako u naručju i čorka. Da, znaš kaj radi mu kaj mu hoćeš, ali samo mu radi. Da, samo daj. Samo da. Da, to je, samo daj. Moja nije bila baš tako pita mora. Nije. Moglo se dragati sve to, mada mene jade, nije baš ovo, sam stalno kumbo, sam tamo. Ali kod ovog prijateljaka jednog bila u dućanu, kaj on joj radi, ja nisam ga radi. Odmah, si čuo, pive. Pive? Kako ga pije pivo? Ne to kune. Kad smo došli dolje k Marijanu, odmah je Marijan tam išao u kafić po Bavariju.